Koji je dan danas? Koji je dan danas? 19. petak. Ne baš Samo na malo nič. kad ti njega utrpiš. Kad je on došao Ramis? Ko? Ovaj cuk. Daj ga malo krenu. Otkad ga tu? A? Kad je došao? Koji dan? Čini mi se da je nedelja bila. Što ova noga nije radila nikako, čuć. Gledaj. Šta nije radila? Nije. Nije krva ublivoja. No ne, nije uvuk. Ovo je čista rana, ovo je super. Tu ništa ne valja, tu gabi. Koji? Koji on dođe, on? Ne znam eto koji je roka dan. A mislim, koliko se vremena da vidimo koliko se to... Ja mislim da je nedelja bila. Nedelja je u subotu. Znam da će golubari taj dan slali golubove na ruku. Ovo se okrene ovako. Ajde, okreći polako. Čekaj da ja jednom pa ćeš ti. Ja ufatim glavnom. Daj sad me! Ajde, polako. Ajde, drži za nogu i Niste motaj. ga gledali duže. Ajde, uzmi. Okreći polako, stisni finir. Ide. Ajde. Ajde drugom. Ide, ajde. Slobodno se možeš odmaknuti, ne znam. Hajde, Momce da je već. Jesi? Ajde još. Mogu. Ajde, daj drugu ruku. Gdje ste spor? Dvijema rukama doktore, šta je? Ne baca se to. To se gore vidiš ovako. Ovdje da zapne. Ja ne mogu. Ajde, drži ovdje sad. Drži ovdje. Drži. Slobodno se izmakni, ne ga vidjeti. Ne vidiš ti njega, ali. Drži tako, nemoj da zlači. Drži sad ovamo. A posebno što ja ne znam ovi škiljtne noko. A inače se ne vidi. Vidite, ne ste idejni. Znate sad vas, gledaj. Sutra ćete vi prebiti, ja neću. Hoće. Ja hoću. Smeta vam ovo rano, ne znam. Je li ruža? Nisam ruža. Nemoj se dirati. Radi Anela, Donesi ono što se stavi na glavu da ne ujeva. Da ne skida glavu, i da ne skida. Znači. Jesi, ajde. Ne stavljaj, ne bacat. Nemoj više da ne vidim. Nemoj voda, čekaj. Hajde sad, sklonite se. Sad peremo ruke. Beremo ruke. Ja. I ti opet sa punom, Ernest i Dijana, što su gledali. Svi danas peremo ruke. Dobar je. Daj da mu stavimo ovo. Da ne dira za ovo. Ajmo je! Ugasti to, pritisni to. Koje će pritisnuti? Crveno to. Došla ti je Rance da te vidi. Vidiš, crvi su. Sačekaj, daj mi ga malo. Makne mi ga gore, da. To, slobodno podigni. Crvi su napali ranu.
Ali crvi čisti ga. 2 dana ga, kad je on otišao? U nedelju? U nedelju u 1. Po noći? Po noći otprilike. Evo, noge su proradle. Rane su za sad solidne. Pusti ga tu da ga previjem. Znači, poslije 2 dana odsutnosti... Ja, fuj tu! Fuj. Aha, pojdem u mačka. Ogladnio si. Aha, vidi nogu našu. Vidi ovu, sklonio se na ovu van. Na lijevu što je bila lošija. Ovo mu je sve što je propao u vodu. Ja. Znači, tu ali ćemo... ovako da se suši, roka. Koja? Ta noga. Šta se suši? Vidiš? Što? Rodi noga, kakvih, to je super. Jede, otjera on mačku. Svi je desni sad, prebaci se na desno, evo i lijevu prebaci. Diže je on sebe, znači super, drug će nam se oporaviti. Srednjac, a vi ćeš ti vojnik naš. Hoću još srednju. Da, mogu baš da. Dosta dobro, noge se vraćaju nenormalno brzo. Pogledaj, evo, ovo je... Jo, tu nije mogu zamisliti da uradim nedelju. I više nek dobro, znači injekcije su djelovale. Daj malo mački tu kraj njega. Stavi tamo, gore. Da vidimo rakis. Je li toliko gladan da joj ne da? Poslije 2 dana gladovanja on gleda mačku čeče. Toliko opasno. Ja. Toliko opasno. Srednjac? Dobro. Sad ćemo ga Dobro je, hvala. Fuj. Sad joj govori. Dobar je. Ovo je upozorenje. Ništa, sad ćemo ga ovdje ovako nasviti. Da ja njemu to očitim, da zavijemo. Da saniramo ove crve. Pođemo se napije, ovdje glava. Ajde, umarat ćemo. Fuj. Ajde, čim si jahnuo da možeš lajat, dobro je. I komar. Drži ga da. Ima vodu, sad onaj jug. To je upaštica. Treba li tu? Joj, koji su bohaj. Oko njega. Da vidimo crvi kako volite. Joj. Hvala vam što ste tu Održavali. Ja. Srednjac. Bolan, tebe su svi otpisali. Otišao da umre, otišao vam, tam, ošao na Cervi. Da, opet 20 maraka nudi koga nađe, djeti. Reci Gafi, našla jedno dijete, daj par. Sad moramo javiti, da smo ga našli. Vijović je ne spava kod kuće. Da vam već osjeća, ali... Sad kako ćeš strugat, ti moraš njemu stati šta? Neće on ujedba, samo ti njega drži. Samo daj mi kako. Pogledaj. Čime da istruže? Čekaj. Joj, što bježi čovječ.
Možeš gumu ovu da ne odlijiš. Možeš ti. Drži. Ako ne možeš ti, ne. Drži, sad će on isti. Uj. Sam te razbacio, ali. Evo te uvjetno, iz filmova. Utoči sam žestoko. Dobro je srinec, ma nemoj zajebavati. To je to. Višu. Je tu je proletla sađa. Pitat ćemo noćas doktora šta se na crima. A sad ćemo i podmazati. Se i više je neprimitivno, već hoćeš. Da sad saniramo pa ćemo sutra ganjati sterilno. Ja otvoriš. Njega više i komarce ne diraj. A ime? A mene će god vijedi guta, sutra će biti karnač portreji. Neka srednja. Sačekajte, mladi gospodine. Kad ste znali zasret, sad sačekam. Dva ste propustili previjanje. Viš uvijek dobro. Molim. Ha? Evo, premotavam ga sad, pojdeš i na skomarci, pun je crva. Ajde, čao. Ko zove? Stani srednjac, stani malo, stani. Bićeš čoškaš. Bićeš zadnji s lijeva. Otišao ka je u šumu, trag krvi do šume. Rekao mi čovjek, nema šta oni više nisi moj sami. Ja 2 dana hodam kog dala do popodne. Nikoga nije vidio. Jesi ti vidio kako ste tu šutko? Možeš prolaziti 500 pukanje. Ništa. I ja skontam, a ne dječak. Ja dana za način. Okreći ga. Va. Ona noga ko da nema crva. A nije zavaran. Više ima ono. Ima ova malo veći. Ja treba sam da... Čekaj. Evo otići. Ovaj će početi skakat od bezblata. Ko si ubija? Delo je začeće. Što će skavati? Začećemo mi da njega Ovdje, samo... nebitno je sad, ne? Kad je već... Ju jeste ovo zamotano. 2 dana u koji nisu popularni. Trebaš biti zahvalna Muhammed. Spasili ste.